Ovoj vikend Znaš šta izgleda je tebi gospodin algebra u glavi, neprestano, a? Ja stvarno ne znam šta hoćeš više. dve novi epizodi od bezvremenskata prikazna na Mirjam. Još jednom polju. On je znači zbog nje došao u grad. Šta ti misliš da ima nešto između njih? To nisu razgovori za decu. Na koga ti misliš kad kažeš deca? Iz sna ne probudim. Pa da se nikada. Što je lepa gospođica Milena. Sabota i nedela, dve novi epizodi. Nepobedljivo to srce.